današnje sveti Sava, ali danas je srpski veliki petak. Danas je Sava, trebao bi bude najveći praznik posle Uskrsa, a danas je srpski veliki petak. Danas je sveti Sava, trebao bi da bude praznik najveći posle Božića, ali on je za nas srpski veliki petak. Kakva tmina, kakva pomrčina, gde su Srbi? Mnogo je bivših Srba, a pravih Srba, avaj, kako malo. Bilo je pojedinaca koji su ga shvatali, međutim, njegovo prisustvo u Srbiji tamo od 50. godina pa eto do 80. ličilo na glas vapijućeg u pustinji. Hajdemo do Beograda, stare srpske prestonice. Na terazijama Sveti Sava raspet na krstu. Na terazijama beogradskim, na glavnom trgu, na glavnoj raskrsnici, na glavnom putu i putem gde sreće Evropa i Azija i Afrika, eto, Srbi podigli krst i raspili na njemu Svetog Savu. Čovek nije očekivao da neko ko tako dugo ćuti i prebira brojanice, da grune kad progovori. A on je prosto kao vulkan nekako nadoknađivao svo to ćutanje i govorio zaista kao što čovjek zamišlja da su govorili starozavetni proroci. Pred crkvama, pred školama i na svima tim krstima Sveti Sava, vapije ga Gospodu, Gospode, oprosti me, ne znaju što rade, ne znaju Gospode, ostaviše tebe, jedini smisao svih svetova. Ostaviše tebe koji nam daješ večni život. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu istinu. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu pravdu. I tvoji potomci podjoće za kim? Za ljudima bez Boga. O, Gospode, oprosti nam jer zbiljan ne znamo što radimo. Uvek je besedio bez obzira da li ima ko u crkvi ili nema. Kad je on propovedao, kao da propoveda svemu svetu, ne samo za nekoliko ljudi koji su bili tu. Kad smo nam to Justina pitali, ja oče Justine, kako vi govorite prazna crkva, ono naše pitanje samo se začudio i pogledao, kaže, šta? Crkva nikad nije prazna, ona je puna anđela. Ja ne govorim prazne crkvi. Govorio je oštro, govorio je onako kako misli. Kažemo, to nije imao. Kako kaže narod, lak je na jeziku da on to kaže. Mi Srbi, mali srpski narod, potomci Svetog Save. Kada je onaj govor držao čuveni u ćelijama, a mati Gliherija pusti ove zvučnike, to ječi u našom. Bila je 20-godišnjica, valjda, smrti vladike Nikolaja. I on počinje onaj divan govor i kaže, može li komarac da priča o orlu? I počinje govor. Ono od dječe ovi. Iza svaku stabla po jednu uvo u baško. Ava Justina nikada nije išao na kompromis sa savješću i nikada ne bio spreman da opravdava takav kompromis. Držeći se upravo onoga što ima zajedno svetlo sa tamom i Hristos sa velijarom. Kako se podudara crkva Božja sa idolima. Neki put je tako vatreno besedio. Ja sam jedan put baš doživjela i vidjela, čini mi se da nije stajao na zemlji. Baš na Svetog Iliju je besedio. Kao da je video pred sobom Svetog Iliju, tako je vatreno govorio. Svetu nego što je ovaj svet. On je bio pravi monah, onaj podvižnik. Profesor, veliki duhovnik, učitelj. Sveti učitelj, jes. Hristonosac i bogonosac. Moj vodič kroz duhovni život. Enas aplos ke tapinos anthropos. Opios
όταν μιλούσες μαζί του, έβγαζε πραγματικά έναν αέρα αγιοσύνης. Ava Justin je za mene svetitelj, to sam posebno osetio na njegovom grobu, jedno praskozorje na blagovesti kad sam bio u manastiru Ćelija. Pa svak ko je znao, vidio je da je to svetitelj, bio svetitelj za života, otac Justin. Sveti otac koji je pomagao mnogima bolnima, I mnoge, mnoge iscelio za života ono što medicina mnoge ljude otpiše. Ima mnogo čuda, ali to nije. On je bio živo hodeće čudo. Nisu čuda merilo. Mnoge je ljude duhovno preporodio I na grobu sa njegovom sestre pišu. Ima preko 100 do sada zapisani, kao sa Don Vasilju što pišu u Ostrogu. Ali je on sve više I više u svetu pravoslavno prihvaćen I priznat. Prevode se na desetine, 20 na ruski dela, na grčkom, na bugarskom, na engleskom, na francuskom. Recimo, ohristovljenje čoveka, ocrkvenjenje čoveka, oheruimiti misao, oheruimiti oko. To su izrazi koje je otac Justin stvarao I koji postaju sada, imate, kristifije, ohristovljen čovek. U francuskom ušlo, u grčkom, hristopisis, ušlo je ili prevedeno nešto I prevedeno je probrano, ne sve. Recimo, ali probrano je, prebrano I to je već, on će sve više I više rasti, ali jedno je sigurno, otac Justin je autoritet, je postao pravoslav. Uzmite samo jedno, njegov kritički osvrt na pripremanje budućeg velikog sabora, sačuvaj Bože da je on protiv budućeg, je odložio taj sabor na par decenija. I rekao, čekajte ljudi, žurite, samo ste izmislili teme neke površne, čekajte, može li to tako da se radi? I taj tekst je izašao I na grčkom, na francuskom, na engleskom, svugde. Ima sveštenika koji svake nedelje u besedu upotrebljavaju citate iz dela svetog Justina Popovića. Μετά που είχα διαβάσει βασικά το βιβλίο που είσαι μεταφράσει άνθρωπος και αδιάνθρωπος, αυτό το βιβλίο έτσι με έκανε να τον αγαπήσω πάρα πολύ, το οποίο βέβαια το δίκιο το έχω κάνει κουρέλι κάθε Pokojni otac Makari Popović, koji je bio iguman, tečanski, je rekao, ako dolaziš u Srbiju I ne vidiš oca Justina, to je kao da ideš u Rim, a da ne vidiš papu. Tako I sam se odlučio da idem kod oca Justina, da dolazim ovde u Ćelije. Epis mu rekali si metalistu, patera Paisu, kod patera Efrem, kod odzgo. Ne moram dođu tipote, vojme o Arturos, Ζητώ την ευχή τους αλλά από ένα κομποσχήνι και μου έδωσε δύο κομποσχήνια να πάω τα δώσω στους πατέρες. Πήγα στον πατέρα Παΐσιο, έλειπε, το άφησα σημείωμα και έγραψα ότι θα θέλω τον πατέρα του. Ενώ στον πατέρα Εφραίμ μετά που πήγα, μου λέει με άκουσες εγώ, ο πατέρα Εφραίμ, να πάρω ευλογία από αυτόν τον Άγιον άνθρωπο και του κρατούσε το κομποσχήνι μέχρι που πέθανε. Vidao sam kad je došao Marko, on je vladika Nemačke, on je bio zamonašen u Ćelijama, otac Justin ga je zamonašio, pa je onda bio jedan Pierre Francuz, znate, isto koji je prešao u pravoslavlje, I dolazili su stranci. Očekivaju ljude iz cijelog sveta, Bog ti pomogao. Prosto, Pateran, molim vas, edo se ste izmere smo vas, jer Norisan je Patera Ajdio, u Masevik se Ja sam jedan put doveo druga mog, e to je interesantno možda, on je arhitekta u Nemačkoj katolike. I posle ručka smo sedeli, to oni kaže, ja ću da uzmem ikonu, da kupim za Svetog Đorđa I hoću sve njegove knjige da kupim. Bio oduševljen, kaže, on je imao da vam kaže, mi smo onda bedno živeli, znate kako, a... Sećam se toga ako sad on ima iznad Erlangena, ima vilu, ima konje za čerku, za sina. I on me gleda I kaže, znaš šta, ja imam tamo sve. Ali ja nemam ovo. Što je doživeo u Ćelijama, pored oca Justina. Postojala je neka sila I snaga u njemu koja je privlačila. Dakle, ako se nađete u... na kilometar, dva, blizu njega I kad ga ne vidite, prosto ta neki magnet, neka energija vas vuče da budete u prisustvu pored toga čovjeka. Tako da je to
stvaralo stvarno poseban doživljaj kao detet. Tu sreću što se dotaklo meni, ali ceo život čovjek na neki način sjeća se toga i daje mu neke posticajne energije, što kaže vezan. Ja kažem, jedan mi otac umro, Bog mi je dao drugog da me vodi za ruku. Da, ovo je podnast, ovo crkvi i život u njoj. To je dobro. Taj raskoz koji je posljedica sama raskoz svatne domaćke crkve, znaš? Da. Cijel bi se izbjegao u njoj. I življenje u njoj, i život u njoj, sve je sad. Življenje neposljedice. Bog nas je doveo njemu, znate, i on je dat srpskom narodu. Postoji jedno mesto i zapis gde je neko napisao ocu Justinu Popoviću sledeće. Pišući žitija svetih, i sam svetiteljem si postajao. No, nit bi bio Justin da je samo pisao, nit bi bio Justin da je samo monahovao. Ikona ima svugde po svetu, to je prosto... Iako još nije zvanično u kalendaru, a to je ta tradicija pravoslavna da je u stvari svetitelj. Ako otac Justin je svetac, onda šta smo mi? Pa da si mame, a to si meni odprosefo me, što batera Justino opose na najja. Kada mera? Ja se kad je neki zort, kad je neka muka, ja se molim ocu Justinu, iako nije kanonizovan. On je za mene svetitelj, on jeste za mene. Znam kako je živeo, kako je mislio.